Ćao drugari, danas pravimo bajadera kuglice. Stavljamo šerpicu na vatru, sipamo 100 ml vode, sipamo 100 g šećera i stavljamo 70 g margarina. Sve lepo mešamo dok se ne rastopi. Kad se rastopilo, sklanjamo sa vatre i dodajemo 100 g čokolade za kuvanje i sve lepo mešamo. Kad se sve lepo rastopilo, dodajemo 200 g plazme i 200 g mlevenog oraha i lepo mešamo, ostavljamo sat vremena da se ohladi. Nakon sat vremena napravite kuglice i ostavite još sat vremena da odstoje. U međuvremenu napravite od čokolade i slatke pavlake glazuru, uvaljajte kuglice, pospite preko orahe i to je to.